Kolega je čuo da se pojavio neki lopov, opasni. Ide pokućama provalja i tuče malu djecu. Ma ja sam čuo, ja se ne bojim od tih lopova. Ja sam jači od njih. On dođe sad, ja ga istuko. O, lopo! I svi joj rođer, da smo ga zezeli. Kaj je da se ne boji, ja usrao se. U, tako ja ne znam, iako još sad serio lice i sad ko mu odgovara i ko pivske flaše. I drugi put će mi njega isto ovako presrati, znadiš? Aj vidi šta radi, da nije čovjek umro u Bog te stvorio, aj vidi, aj.